Poštovani gosti, uvažene kolege, naše svetosavsko okupljanje ne bi bilo plodotvorno da iza nas nije godina u kojoj su prosvetari suočeni sa brojnim izazovima i pokazali jasno usmerenje na polju obrazovanja. Delatna snaga našeg doprinosa u obrazovanju mladih generacija bila je jača i pokazala se kao valjani temelj u očuvanju naše prosvetne, ali ujedno svetosavske misije. Kao i prethodnih godina sa nama je predsednik opštine, magistar Vladan Basić, predstavnici lokalne samouprave, kojima dugujemo zahvalnost zbog iskrene i uvek dosledne podrške koja je nama, prosvetarima, uvek bitna da ponosno koračamo svetosavskim stazama. Čast mi je, kao predsednik Komisije za dodelu priznanja Sveti Savu u oblasti obrazovanja, dari vam radost svim dobitnicima priznanja i diploma porukom da uvek koračamo dostojanstveno svetosavskim putem, jer je on jedino obasjan svetlošću saznanja. Stoga budimo čuvari nasleđa, koliko i utemeljivači novih spoznaja, jer dok je naš jedini štit Svetosavlje, imat ćemo jasnu viziju u svim školskim i obrazovnim aktivnostima. Dobitnicima čestitam priznanje i diplome, a prisutnima u svoje ime i u ime komisije zajedničku školsku slavu Sveti Savu.